Ništa bez pecanja. E pa Mile, prestani da drndaš po toj gitari pa da krenemo. Važi, Bujko, ja sam spreman. Osjećam da ćemo svašta upecati. I ja. Yo, gonna go fishing, yo, gonna get a bass, yo, gonna go fishing, yo, on the way at last. Riding on down there, clickety-clack. Throw in the line and bring the bat back. Dobro, ko je poneo mamac? Tu je u mojoj gitari, Bujko. Hej, vraćaj se unutra, momče. Jedva čekam da počnemo s pecanjem. Bole, ovo je najbolje mesto za hvatanje velikih riba. Jeste, i osjećam da će imati sreće. Hej! Izgleda da si malo skrenuo. Ovo je naše mesto za pecanje. Ja imam pravo na njega koliko i vi to sigurno znate. Ja imam mesto. A zašto obaraš te stubove? Zato što hoću od njih da sagradim sebi kolibu. Zato mičite se. Ajde! Šta se dogodilo? Gde mi je sekira? Zafrljačio sam je u reku. Bilo kako bilo, te grede će biti moje. Dakle, moramo se dobro spremiti da branimo ovo mesto. Ajde sad, sklanjajte se odatle. Neću nikog da povredim. Kada omorim, ajde to. Kad udarim žicu G, to je znak za početak. Zar mislite da s nama izađete na kraj, Čiko? Bezobraznici, balavi bezobraznici! Brzo, Mile, ovamo! I ja znam nekoliko trikova. Volio bih da znam što sad smera. I ja isto, Bujko. A reći ću vam šta smeram. Podići ću vam u vazduh taj most. Ode u bestraga! Baš mi je nešto žao. Ovaj tip nas je malo ostavio na miru, Mile. Misliš li da je odustao? Može biti, može biti. Da li je ovo odgovor na vaše pitanje? Ajde, požurite! Imate oko 3 minuta! Bilo bi bolje da krenete, jer nemate baš mnogo vremena. Nemojte posle reći da vas nisam upozorio. Ne brini za nas, drugar. Samo nam daj mira. To sam i mislio. Taj tip nikada neće uspjeti da nas makne odavde. I mi imamo prava na ovaj most koliko i on. Ostajemo ovdje. Jeste li uz mene, momci? Uz tebe smo do samog kraja. Ti nami. Ovo je kraj. Pa nisam ja džabe šampion juga. U pomoć! Ježe li čitav, drugar? Do posljednjeg dana ću se boriti za taj most. Šta fali ovim gredama? Rado ćemo vam i pomoći. Hvala, momci! Tu ima dovoljno greda za moju kolibu. Obećajte onda da ćete ostaviti most na miru. Ne, ni slučajno! Taj most je najbolje mesto za pecanje u celom kraju. Delim to mišljenje. Ovdje se mnogo dobro peca.